Pred odbornicima lokalnog parlamenta opštine Babušnica sutra će se između ostalog naći i odluka o nacrtu budžeta za narednu godinu. Budžet će iznositi više od 744 miliona dinara. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić izjavila je za televiziju Pirot da su planirana sredstva za završetak započetih infrastrukturnih projekata, ali i realizaciju novih, i da računaju i na sredstva donatora. Sanacija dela vodovodne mreže Ljubirađe Veliko Bonjince, koje smo dobili sredstva preko Kancelarije za javno ulaganje u iznosu od 46 miliona dinara. To nam je bilo, ta vodovodna mreža nije godinama bilo katastrofalno u stranu, ljudi su bili uskraćeni za osnovno nešto što je, a to je voda, tako da je to urađeno čak i pre roka, odličan izvođač, odlično urađen posao, tako da je to zaista investicija za nas veoma značajna i za ljude iz tog dela. Sanacija fasade i prozorskih otvora na objektu fiskulturne sale osnovne škole Despot Stefan Lazarević, to je projekat preko Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu Vlade Republike Srbije. Ugovorena vrednost radova je oko 5,8 miliona dinara. Onda unapređenje energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi Dečja Radost u Babušnici, podrška Kraljevine Norveške, razvoju Zapadnog Balkana, Norveška za vas, procenjena vrednost radova je oko 14,6 miliona dinara. I predškolska ustanova nije obnavljena, ništa nije rađeno godinama unazad. Nikolićeva kaže da će uskoro početi adaptacija srednje škole u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Vrednost ovih radova je više od 100 miliona dinara. Dodaje da su u toku rekonstrukcije i sanacija kotlarnice Doma kulture kroz program podrške razvoju lokalnih samouprava EU-PRO vrednosti 10,5 miliona dinara i priprema dokumentacije za javnu nabavku za uređenje enterijera Doma kulture. Naredne godine očekuje početak izgradnje sportske hale. Nešto što bih napomenula i što je vrlo bitno, da smo mi dobili garancije Kancelarije za javna ulaganja, i ne samo garancije, nego da očekujemo i javnu nabavku za sportsku halu. Ono što sam pričala prošle godine da je u toku, međutim to je zaista jedan veliki projekat za nas, kapitalna jedna investicija. Mi jedini u okruženju nemamo sportsku halu, tako da je izrađena sva kompletna dokumentacija, međutim to je ogroman jedan posao. Trenutno u Kancelariji za javna ulaganja, koji treba da da sve sugestije, da li treba tu nešto još dodati, da, i očekujemo do nove godine. Ja se nadam, ako ne odmah posle nove godine, da će to biti rešeno i da će biti raspisana javna nabavka. 115 miliona, odobrena su sredstva i da će u proleće početi sa radom, da će početi radovi da se izvode na sportskoj hali. To će mnogo značiti za Babušnicu. Kompletan razgovor o ovim i drugim temama možete pogledati u emisiji Lužnička hronika, koja će biti emitovana na našoj televiziji 25. decembra u 21 sat.